Aha. Nemojte ubijati životinje. Drugi, blavor, bezopasna zmija. Vidi ga. Ima vetar. Gdje si ljubilice? Šta je? Ne boju se, ne znam zašto. Bojim se više ja nego ona. Hajde. Pšt. Na pol metra sam od njega. Ništa. Šta je, Mičko? Šta je, ljublice, koliki si velik, a? Ne bojiš se, bravo. Hajde. Hajde, šturica. Ništa, brate. Više se ja bojim nego on. I ništa, pogodio sam ga kamerom, ništa. Ukopa se i gotovo. Aha. Pčele ili ose, šta su ovo? Pokušat ću s njima. Gleda, ona mene gleda, ja nju. Blavor. Št. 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 Ne. Brale, ne ide nigdje. Ukopala se. Evo ovdje je glava. Nije valjda krepala. Št. Šta je ovo, Bog te vidi? Neki zeleni. Zelenbač, šta je ovo?
Pao ovaj, brat. Koja je ovo životinja? Još jedna rupa i još jedan pauk. Taj crni. I evo bogomoljke. Mlade. Nisam je... Izgleda, brale, opasno, vidi. Ko neki vanzemaljac.